Otvorte te prozore, pogore smo, aman vam činim. Dođi meni mu jesira u stepenice, pa mi pokazuje očima. Kada sam ja, bogom i portirka, oba jagi su mi ostavila mesta. Pa, ovde svako ima svoje mesto, sve numerisano, devojke se čekaju na ulaz, ispratite do mesta, izvolite bujrom, svima lijepo, svima zgodno, svima ugodno. Ona mala, uzdupčila se pa mi se viče. Majko, majko, ja sam čula za jednu agenciju što organizuje ove svadbe. Ona čula, ona treći dan u Pazaru, ona čula. Ja ode rođena, cijel život ode boravila, ona mi čula. A vikali su meni, bogom i svi, tetka, tetka, hajde ti mi ukrasimo svadbu, da to sve bude lijepo, zgodno. Mi ćemo ti to uradit bolje nego bilo ko drugi. Čuš, bolje bilo nego ko drugi. A Đulčin sin to radi, Đulča moje, radili 20 godina u fabriku Rašku zajedno. A Đovi što drže, a ovi svi viču, mi ćemo to još bolje. Ama ja neću kopiju, hoću original. Ađ, tačka. A one devojke kad prođaše sa njim te psijama na glavu, sve bi se ražali. Ka ja ono kad sam se dovela. Ta put je Lare Meteljena Masakinica sve sukala i donosila, sve bilo drugačije. Ušto je toplo, otvorte te prozore, aman vam činim. A ona moljero, boga nagrdio kod očiju bez očiju. Sam trči za onom kokoščicom i viče, jeste, jeste, jeste. Jeste, kod kuša u banju jeste. Da nisam ja, bogom, i dizala kredite, kuću dizala, od usta odvajala, sve sam ja ovo stvorila, išla po meljuda, po banketa, svadbi, sve, sve, sve. Sve ovo roblje što je došlo, došlo je zbog mene. Ja sam ta koja je zaslužna. E, bogom, i kad sam svuđe išla i stizala, da vidimo kako se to i meni vrati. I Boga ne nagrdio, a Petoro mi je doveo za hastal. E, ne mi ti njega. O, peso. Stakad su bili gospodin. Odu da se zapali. Maknim se pre, odu da se zapali. Kobir!